sam izabrao ženu iz vašeg sela. Pošto sam ja od skora u novoj demokratskoj stranci, bilo bi nesmisleno da vam pričam šta su se oni uradili za ovih 7 mjeseci, jer su oni toliko toga uradili da ja sve to zaista ne mogu da pomognem. Ja ću sa vama da podelim jedno moje razmišljanje. Naime, vi ste vidjeli našu listu koja broji 22 kandidata. Ja sam pogledao listu naših protivnika koja broji negdje više od 50. I razmišljao sam zašto su oni napravili toliko veliku listu i s obzirom da su dugo godina u politici, pretpostavljao sam da je to možda bolje nego što svi imaju radili. Međutim, prosto matematikom, ja sam odgovorio njihovu zagovoru. Naime, oni su računali na glasove svoje porodice. 50 njih na listi puta 600-300 i 200 glasova da im uleti sa strane, to je oko 500. I to je maksimum koji oni mogu dobiti na ovim izborima. I na kraju poručujem našim protivnicima da spreme jedan oproštajni govor, samo da ne bude lažan kao sva obećanja koja su davali svih ovih 10 godina.